Ako biste samo znali veličanstvenost brojeva 3, 6 i 9, onda biste imali ključ svemira. Zbog čega je Tesla ovo izjavio? Da li su zaista ovi brojevi ključ svih tajni za kojima žudimo? Ili ipak hteo reći nešto drugo? Ovo je misterija koja i dalje nema odgovora. Tesla je bio opsednut brojevima, mnogi smatraju da je to upravo zbog obsesivnog kompulsivnog poremećaja. Uvek bi obišao oko zgrade 3 puta pre nego što bi ušao, čistio tenjire sa 18 salveta, živio je u hotelskoj sobi, a brojeve soba je birao po tome da li mogu da se podele sa 3. U prevodu, sve što je radio, radio je u setovima od 3. Ali on nije jedini veliki um koji je bio opsednut ovim brojem. Poznato je da su mnogi umetnici, naučnici i književnici bili opsednuti brojem 3. Jedan od najpoznatijih je Dante, čije je remek-delo Božanstvena komedija određeno ovim brojem. Ono što je zanimljivo je, mnogi ljudi koji imaju obsesivno-kompulsivne poremećaje moraju određene stvari odraditi baš 3 puta. Nekako nam to pokazuje kao da nam je broj 3 upisan u naš genetski kod. Njegova obsesija nije bila prema svim brojevima, već posebno prema 3, 6, 9. Smatra se da je izračunao nodalne tačke širom planete pomoću ovih brojeva. Da li to znači da je razumeo suštinu univerzalnog matematičkog jezika? Kao prvo, moramo razumeti da mi nismo izumeli matematiku. Pronašli smo je. To je univerzalni jezik i zakon, gdje god da se nalazite u svemiru, 1 plus 2 će uvijek biti 3. Sve univerzumu se pokorava ovom zakonu. Postoje obrasci koji se prirodno javljaju univerzumu, obrasci koje smo otkrili u životu, galaksijama, zvezdanim formacijama i skoro svim prirodnim sistemima. Neki od ovih obrazaca predstavljaju zlatni presek ili ti sveta geometrija. Jedan mnogo važan sistem kojem se priroda pokorava je binarni sistem, u kojoj obrazac počinje od jednog i nastavlja se udvostručavanjem brojeva, ćelije i embrioni razvijaju se po ovom svetom obrascu. Neki ovaj obrazac zovu i Božji otisak. Odnos je uvek isti. Obrasci su skriveni nama pred nosom. Čovjek samo treba bolje da gleda. Čak će ga i u gledalu vidjeti. Stvari koje većina ljudi vidi kao haos, zapravo prate suptilne zakone ponašanja. Galaksije, biljke, školjke, ljudi, obrasci nikada ne lažu. Ovo je upravo zlatni presek. U ovome sam već pravio klip. Pogledajte, skoro sve kao da prati ovaj obrazac. Kao da je neko matematički sklopio ceo svet u kojem živimo, pa čak i nas. Zato se i zove Božji otisak, otisak tvorca. Ti obrasci su tu da ih vidimo, ali ipak nisu spremni da nam otkriju sve. Da li je Tesla na to mislio? Da li je povezivao ove stavke? Da li nam to govori i ovaj Teslin citat? Život će ostati jednačina nesposobna za rešenje, ali sam život sadrži određene poznate faktore. Da li je to odgovor da upravo pomoću ovih obrazaca vidimo da postoji otisak tvorca? Ali opet nikada nećemo moći saznati sve tajne, jer su i dalje iza naše moći shvatanja. Postoji mnogo teorija o rešenju brojeva 369 i njihovom pravom značenju. Mnogi nalaze rešenja u jednačinama, neki u drevnim spisima, a neki u religijama. Jedna od najpoznatijih teorija dolazi od strane Marka Rodina i njegove vorteksnoj matematici, za koju mnogi smatraju da nema veze sa vezom. Međutim, da vidimo šta on ima da kaže. U vorteksnoj matematici postoji obrazac koji se ponavlja. Kao što vidite, 3, 6 i 9 ne nalaze u ovom obrazcu. Marko Rodin veruje da ovi brojevi predstavljaju vektor iz treće i četvrte dimenzije, koju on naziva flux polje. Ovo polje navodno ima višu dimenzionalnu energiju koja utiče na energetski krug ostalih 6 tačaka. Randy Powell, student Marka Rodina, kaže da je ovo ključ za besplatnu energiju, nešto što svi znamo da je Tesla savladao. Sada da ne pokazujem kako kada duplirate ovaj obrazac, dobijete isti obrazac kako bi klip bio jednostavniji za shvatanje. U prevodu, u obrazcu uopšte se ne spominju brojevi 3 i 6 i 9, kao da su iznad ovog obrazca, slobodni. Međutim, ako njih dupliramo, dobit ćemo nešto čudno. Ukoliko trojku dupliramo, dobit ćemo šesticu, od šestice dobit ćemo dvanaestku, što će na kraju rezultirati sa trojkom. U ovom obrazcu se ne spominje 9, kao da je 9 iznad svega, kompletno slobodna od oba obrazca. Međutim, ako počnete da duplirate 9, ono će uvijek rezultirati u devetki.
По теорија ово зову символ просветлење. Ако одемо до велике пирамиде у Гизи, не само да тамо постоје три велике пирамиде, една поред друге, одражавајќи позиција звезда у Орионовом појасу, веќе видимо и три мање пирамиде у непоследној близини. Рецимо да постоје две супротности. Назваќемо их светлост и тама, као север и југ. На едној страни су 1, 2 и 4, а на другој 8, 7 и 5. Као електрицитет, све универзумо е као млаз измеѓу ове две поларне стране. Меѓутим, управо са те две стране управљају тројка и шестица. Меѓутим, и те две стране, 3 и 6, имају некој кој управља са њима, а тој деветка. Уколико погледамо мало боље образец тројке и шестице, видјет ќемо да 3 и 6 дају 9. Такође, 6 и 3 дају 9. Сви ови бројеви дају 9 на оба начина, укључујући и исклучујући тројку и шестицу. Значи, деветка означава единство обе стране. Према теорији, 9 је сам универзум. Вибрација, енергија и фреквенција. 3, 6 и 9. Колико желите да пронаћете тајне универзума, размишљате о појмовима енергија, фреквенција и вибрација. Дали овоме постоји дубља филозофска истина? Дали је овоме Тесла причао? Меѓутим, ни он сам није открио шта тачно означава, али знао је да нешто постоји. Меѓутим, и та вортексна математика има много ступања. Е сад ако мало размислимо, шта кој број представљају мистерију необјашњеног образца у свемиру? Наводно, Тесла је радио све броју 3, као што смо рекли. Шта је повезано са бројем 3? Мало ако размислимо, сматра се да је тројка основни број креације. Тројка показује три главна органа људског тела, срце, плућа и мозак. Три означава троножац живота. Кроз историју број 3 је био центру пажње код древних цивилизација, различни култура, религија и спиритуалних мистика, чак и код науке. Три означава единство, стварање, савршенство, чак и космос. Рецимо, такозвано правило 3 је принцип који наглашава моћ броја и њене ефикасности, базирано на латинском принципу Omne Trium Perfectum, што значи све савршено, према којем све што долази у броју 3 је савршено и комплетно. Број 3 се налази у многим данашњим свакодневним изразима, укључујући креативна писма, фотографије, филмове, чак и оглашавање. Приметили сте сигурно како политичке странке стављају 3 речи у својим слоганима током кампање. Е сада, уколико видимо број 6 је 2 пута моћнији, тај број сија као универзална дуалност или ти закон полова, када су позитивне и негативне енергије део једне целине. Број 9 је врхунац, драгулј ова 3 броја. Njegov značaj je božanski, predstavljajući i singularnost, početnu tačku celine, vakum, 9 predstavlja sve ili ništa. 9 pokazuje seme života, simbol plodnosti, kreacije i služi kao otisak univerzuma i života. Dakle, zaključak je da su 3 broja, 3, 6 i 9, svuda od najmanjih objekata do univerzuma. Da li nam ovo ponovo pokazuje da mora postojati tvorac svega što nas okružuje i da nije slučajno da je sve sklopljeno u jednu celinu? U svojim citatima Tesla je često govorio kako je sve sklopljeno i čini mi se da se ovo odnosilo i na sam život. Naše vrline neuspeh su nerazdvojni, poput sile i materije. Kada se razdvoje, čovek više ne postoji. Čini mi se kao da i Tesla nije znao potpuni odgovor koji se krije iz ovih pitanja, ali je znao da nešto postoji. Moj mozak je samo prijemnik, univerzumu postoji jezgro iz kojeg dobijamo znanje, snagu, inspiraciju. Nisam ušao u tajne ovog jezgra, ali znam da postoji. Ovdje ćemo polako da završavamo prvi deo. Zaista je potrebno još mnogo toga reći da bi se došlo do odgovora oko brojeva 369. Pre svega moramo provjeriti da li je Tesla zaista to izjavio ili su novine izvukle to iz konteksta. Ukoliko je izjavio, po njegovim citatima deluje kao da je pričao o samoj suštini života i življenju u kolektivu. Mi kao ljudi ceo život tražimo odgovore na bezbroj tajni, ali retko kada ih pronađemo. 369 nam pokazuju da nas je neko stvorio da se pitamo i da tražimo odgovor, ali da neke odgovore možda ne možemo otkriti u ovozemaljskom životu.
U narednom delu ćemo istražiti zašto je možda vodonik ključ svega, šta razne vere kažu o Teslinim brojevima 369. Ostanite na kanalu Idiokratija i uz mene pokušajmo proći kroz nezaboravno putovanje koje nam možda da odgovor, a možda i ne. Razumete, to je život, klackalica, sa mnogo mogućnosti, sve zavisi da li ćete se vi prikačiti na pravi prijemnik. Hvala svima što izdvojili vreme za video, ukoliko vam se sviđa ovaj novi serijal i ukoliko želite nastavak, ostavite like. Također, možete me zapratiti na društvenim mrežama, svi linkovi su u opisu klipa. Očekuje nas zaista nezaboravno putovanje kroz ovaj serijal. Do sljedećeg viđenja, pozdrav!